Ja mislim da je urađen jedan veliki posao. Ne bih tvrdio da je, ali jeste posao za nacionalnu kulturu pre svega. Verovatno, ja pretpostavljam da će predstava ići na većinu festivala i da će najzad i Sterino pozorje videti Steriju. Ovo ne bi trebalo da govorim, jer uvijek to ne treba pisati da kaže, treba drugi je kažu. Uradio sam nešto što sam mislio da treba da uradim. Da treba da uradim, da iznesem i sopstveni ovaj, dajmo uslovno, da iznesem i sopstveno verujem. I otprilike, evo tu sam.